Jo, ljudi moji, bratine moje, problem, fino sam znao da će ona auta da nas koštaju, eno oni budali. Halo, izvinite, molim vas. Impe! Halo, slone jedan, pa gdje si? Pa gdje si ti, konjino jedna, sjedaj u kola. Evo me, šta je ovo, što nadje? Sjedaj u kola, šta je majmune, jedan majmunski. Sramota me, ljudi će me vidjeti s čim se vozi. Koji ljudi, bolan, tebi je glava u torbi, budaletino jedna. Tebi je, aj što je tebi, nego i meni glava u torbi, konjino. Nije više. Ojde, otvoraj. Nije više. Šta nije više? Nije mi više glava u torbu kad sam mi platio. A što sam platio? Čekaj, pa platio sam ti kao ući. Izlaz napolje, izlaz, sad ćete upto ovdje pred po zatvora. Izlaz iz kola. Ja rekoš on meni, ja. Znači, slušaj im padne, dođe ovamo, molim te, malo da, evo, ovako, tu se zaštekaj za kola. A, halo, slušaj konjino jedna. Slušaj konjino jedna, ono auto što sam mi uvalio. Ja? Šta je ja? Pa traži me ljudi, budalo. Vidi, prodoga jebote auto te. Pa, jel ti mene čuješ šta ja tebi govorim? Jel ti mene čuješ, nema marke kod sebe? Sve sam im dao. Nemoj zezati. Pa, impebola, halo čovječe, ti si ukrao kola od pogrešnih ljudi. Ljudi te traže, razumiješ? Ali aj što tebe traže, traže i mene, budaletino, čuls da se družimo. Pa nisam ja znao od kog sam ja ukrao auto, ja sam i sam ukrao. Joj, ubište, slušaj, ono što oni traže, znači traži nazad oba auta, međutim ja sam svoj jedan prodao, tako da jedino da tvoj damo i da damo pare, tako, imaš ti to ne sve? Ne može. Jel ima, šta ne može, bo, ubište, halo? Možemo mi njima dati moj auto, a? Pa šta ne možemo, nije to tvoj, to je tuđi auto, bo da ljudi moji, ovaj čet nije normalan, lajkujte nije video, braćo. Nije to problem, dao bi ja njima, ja lajkujte video, ljudi moja, pa šta je problem? Sviđa. Idemo 15.000 lajkova, lupte, subscribe, upalite zvonce, šta je onda problem, nema reci. Jesi rekao ljudima da lajkuju, jesi. Ma, jel ti ne čuješ, šta je problem, bolje? Dobro, sad ću ja tebe... Čuješ, ne znam, ja tebe pitam. E, nemoj, molim, nisam da galaniš tamo. Mijenja teme, braćo, ajde reci, govori. Zaplijenili su mi ga. Molim! Zaplijenili su mi ga, nisam ja kriv, nemoj, ne... Nemoj, nisam ja kriv. Pa šta ćemo mi sad? Pa ne znam, e, znam gdje su ga zaplijenili. U policijsku stanicu, ozbiljno ti kažem. Ma lažeš govno, jedno te osti negdje uštekuosti i to negdje 100%. Nisam, pa evo sad ćeš sa mnom da ideš da ga ukrademo tu i to je to. Pa treba i ja ući uz da završim, gdje mi reci jes me prodao šta ovamo, jes me ruku. Nikad u životu, 100%. 100%, milion posto. Budi li me ko traže, im padine, glava ti je u torbi od strane mene, sjedaj u kola, idemo po to tvoje auto, tačnije po tuđi auto. Šta ja znam šta ćemo onda, šta je? Slušaj, trebamo prvo maske neke da kupimo, ne možemo ovako, da nema šansi. Ne kontam, pa stani, ti ćeš pljačka, neću ja pljačka, budalo. Pa bojica ne može, jedan mora da čuva stražu, jedan da pljačka, ne može to tako. Molim, dobro, ja ću čuva stražu, ti pljačka, jel može? Može. Slušaj me ovako, šonadine. Halo, šta je? Šta je? Slušam, znači, ajde. Znači, tu prođi kraj policijske stance. Ja ću tebe ovako okom pokazati gdje je auto. Ništa okom, ajde. Jel? Još naprijed. Još, dobro. E, vidiš, u tom tamo lijevo prolazu. Samo lagano, evo crvenoj, aman, stani. Aha, evo. Znači, tamo lijevo prolazu imaju garaže dole ispod. E, dole ja? Su ga odvukli. I dole su dole. Ga vratno zaplijenili. Dole pa kako stoji. Misliš, majmune, jedan upo centra grada, upo policijske stance mi da ukrademo kolo? Ništa se ne brini, moramo prvo da odemo evo ovdje do plaže, kako bi dobro. Kupili maske. Ja. Kad kupimo maske, onda ćemo s maskama doći, niko neće, zna da smo nije dobro, impe, nije dobro, ovo mene mirši da se na dobro završiti, ja ti kažem, ljudi moji, ja ne znam, ja stvarno ne znam šta da radim, da li da budalu poslušam ili da ne poslušam, šta mirši? Poslušaj, logično da me poslušaš, ljudi, piše u komentar da li da me poslušaj ili ne poslušaj. Slušaj, nije to samo problem, burazeru. Nego? Šta ćemo mi za ova druga kola, ja sam tebe fino pitao, čovječe, da nisi ukruo auto, ti vižeš, nisam. Jer se rekao tako? Ja, ali posle sam treko da jesam, nemoj da ideš govoriti. Ma, kad si mi rekao da jesi, Boga? Rekao sam da jesam, ja sam Bogan treko da jesam. Gore ja budala, ku ti posudi one pare? Ma neć tobom više da pričam ništa, u stvari moram sad pričati, kako da ne pričam? Ništa se ti ne brini, kad prodamo moj auto, onda ćemo uzeti dovoljno para, da kupimo i ostale, a i da također Impe. Šta halo?
Oj, vidi ovi je budale i kako vozi, jel ti mene nis dobro razumio, molim te me reci. Ajde reci, evo znači, da te razumijem. Slušaj, ljudi su mi rekli da traži oba auta da im se vrati. Ja kad sam im rekao da je jedno auto prodato, oni su rekli, znači, onda da se vrati to tvoje auto, tačnije razumiješ to jedno auto i da, da se daju pare za to. A to nije problem, ali je sad najbolje što, što one to pa kako što nije problem, imaš ti te pare. Ma sad vrijedi dosta više, vrijedi 10 puta više nego onako početno kad je bilo. Bože ti pomozi, Bože ti pomozi, ne znam šta te rekao, evo nas stigli smo, evo nas stigli smo. Ej, ti bud majmun. Molim, ti budi majmun, majmun je jedan konjas, ti ustrani i vidi šta si od nam radio. Maska da bude dobar dan, dobar dan, ja sam došao da kupim masku, a joj šta da uzmem. Ja, Impe, pa upravo si ti, joj svinja me prilči. Jel de? Svinja. Ljudi moji, šta vi mislite? Biću majmun, znači majmun je, to sam ja, evo ga. Original, ja brać. Original, pa evo ovdje na maskama, ne tu majmune, moraš ovdje. Ja tražim kape, ovaj nije normalan, ne znam mi kaže. Ne znam, ovaj im padne ništa, znači čovjek ništa ne zna, braćo moje, jeste lajkovali video, pa niste, pa šta čekate, ukoliko želite još ovoga, pišite nam dole u komentarima, normalno, i automatski mi ćemo da nastavimo sa svim ovim. Ajde im, pes, kupio. Ja ćemo biti braća gorile. Joj, gorilo je jedna gorilasta, vidi ovog majmuna, šta se razbaco, nisi... Što razbaco, ko da imamo neke gorile na glavi. Znaš šta ja tebi mogu reći, Impe, kako je policijska stanca, policajaca oko stanci i nije bilo sad kad smo prolazili, jel' ne? Ne, pa termini. Termini. Smjena, jel' to? Ma smjena i još pogotovo ručak, pauze i tako to, moramo to da iskoristimo. Ali kako si ti ovo zamislio da ti meni objasni, znači, gdje da parkiramo, gdje ćemo, kućemo s ovim? E, parkirat ćeš gore na mostu ćeš auto ostaviti, a mi ćemo skočiti s mosta. Ja mislim, jel' da je ono most odmah pored. Halo, treba i nogu da još polomim da te ubijem, jes normalan ti? A nećemo visoko, šuti, nećemo visoko, joj. Ček, ovamo, polako. Polako, slušaj, ja sam radije, možda da mi vidim ovamo, vidiš. A? Pa šuti, budalo. Nemoj požutu da voziš, hajde pravo gore i vidiš na taj most, nije most, ja most. Pa most, ja šta je već most, ajde. Ajde, polako. Ovdje ću, a? Kao auto nam se pokvari. Ne tu, budalo, stani tamo na po ceste. Pa nema, Impe, kad se pokvari, pokvari, šuti. Ajde, dobro, uključe šeter i tu. Izlazi iz kuva. Super, gorila. Sumnjivi smo, im padne. Halo? Nismo sumnjivi, pa ja dole su, slušaj me ovako, ne ja nikog, jel tako? Pa ja ne vidim, čekaj, ja ću ti čuvat stražu, odo ja... Čuvaj mi stražu, a ja ću polako dole da uđem, šta ne, znam gdje su ključevi, Ajde, požur. Ako bude neko, reci... Pa evo, gledam bolan, ajde. Tako kažeš. Šta da kažem? Hola. Hola, a te udari, gdje je auto? Tu je auto, tu je auto, ljudi moj! Ajde, vadi auto, tu. Brzo. Vozi. Nije vidio. Vozi. Hopcu. Šut, nemoj da se udari. Voz to dalje odavde. Znači više, možda je bolje da se ne pojavljujemo ovdje neko vrijeme. Pa evo što je nek bolje, evo vozim, što je dalje moguće. Ja, ljudi moji, nije moguće. Uspjeli smo da ukrademo vozilo iz policijske stanice. Znači, zaplijenjeno auto smo mi uzeli. Impe, slušaj me ovamo. Znači, pretpostavljaj, nego znaj da će nas policija tražiti za ovo. Ako nas trenutno ne traži, traži nas, jer smo mi glavni osumnjičeni Impe, tovoj auto. Tako da, ljudi moji, šta ćemo sad, Impe? Slušaj. Ja ću ovdje da parkiram i nešto ću da ti kažem. Možda nas i neće tražiti. Što? Pa zato što oni, slušaj me, zato što oni traže vlasnika da vrate auto. I ovi će vjerojatno kontati da su vlasnika pronašli, da je došao vlasnik po auto i da je uzeo. Halo, budalo. Halo, slušaj me sad dobro, znači, mi moramo ovo auto da vratimo ljudima, čije je auto, čije si ukruo, od koga si ukruo, jel znaš od koga si ukruo? Znam, ništa si ti ne. Šta znaš? Pa ajde si ukruo jedna kola, ti si tvoja ukruo, budalo, i to ista kola. Ali ja ti preporučujem, da prodamo i da ljudima vratimo pare koliko auta koštaju i ono ostatak sačuvamo za sebe. Vidi budale, evo, ubišite kozica, pa jes normalna. Halo, ljudi traži jedno auto i pare. Zato što, mislim, tražili bi oni oba auta, međutim ne mogu da traže oba auta, zato što je jedno prodato. Dobro, uradit ćemo onako kako ti kažeš, budi sretan, konju jedan. Mo šta budi sretan, majmune jedan, sad ću te ubijem. Nemoj! Dođi vam, govno jedno, dođi vamo! Nemoj! Ma dođi vamo, ja... Halo, nemoj bježa. Sad ovdje poginuću, nemoj. Ma, de, ubaci se sve pak da... Op, vi govno što bježi. Dođi. Ne može. Dođi.
dođi Impe, halo. Neću, nemoj me udarat, molim se. Izaću pištolj, počeš ti pucat. Nemoj me udarat. Impadi me. Vrat se vamo. Evo staću, nemoj me dirat sam. Ja stao. Ovo jedno. Kad nogu ne slomi, konju jedno. Dočeka se ko mačka konjino jedna. Tone, ti zovi ljude. Imaš njihov broj, dogovorio sve s njima dogovorio. Impe, ne, Impadine. Kome vide, ubit će nas obojicu, eto, to ti ja kažem. Halo, slušaj me, ti ćeš da vratiš ljudima kola, a što se para tiče, reci im nek sačekaju. Znači, nek sačekaju, morat ćemo da se bacimo Impadine na pljačku. Ako hoćeš da glave nam budu na ramenima, ove majmunske, onda nemamo treće opcije, brate moj. Pa ja sad iz zatvora izašao. Pa, Impe, džaba, pa sad si budalo napravio kaznu. Je sad ukruo zaplinjeno auto? Nisam, ja sam sam uzeo svoj auto i to je to. Ne vrijedi s tobom pričat, ljudi moji, mi ćemo ovdje sada stanimo. Iskreno se nadam da ste uživali, ukoliko jeste, like, share, subscribe, kako to već ide. Posjetite brata Impeta i to je to. Veliki pozdrav Šonta, vidimo se i čujemo uskoro. Boy.